Žučko je došao. Došao je Žučko da ruča. A ovaj Šarin je tu, domaćin. On drema, a Žuća je u gostima. Dakle, Žuća je u gostima došao na dobar ručak. Ćemo malo da približimo, a da se ne uplaši, pa da vidimo. Prati ga Šarin kao domaćin, dobro. Žuća dobro jede. Zato što je ogladnio, a dosta je jak. Dosta izuzetno je jak. Neću da ga diram, hoće da se uplaši. Dosta je nepoverljiv. Za razliku od Šarenoga koji se ne plaši. Koji se ne plaši, koji je stvarno jak. Izuzetno je jak. A evo ga ovaj lopo. Va. Došao je da vidi šta se dešava. Došao je na čip. Došao je on. Pa on je žedniji, on je žedan kao ris. Kao ris. Osmatra ga Žuća, osmatra. Šta radi ovaj jaki. Osmatra Žuća, osmatra. Dobro, ovaj je već izuzetno mazan. On je dosta mazan. On je velika maza. Samo tako. Što si tako jak. Što si jak kao nikad si jak. Kao nikad si jak. Tako jak. Tako jak. Evo ga ovaj Žuća lopov. Veliki. Jak. Izuzetno jak. Izuzetno jak. On ga osmatra. Žuća ga osmatra. Ovoga cigajnera lopova velikog. A tu je i ovaj jaki cicko. Izuzetno jak. Pa da li si rešio da malo pogledaš, a šta je to tu dobro? Šta ima tu dobro da se jede? Šta ima tu dobro? On obožava. Ovaj dobri čips. A jak.